Za početak može po jedno pićance. Kada mi se nešto sviđa, gospođice, ja ne žalim pare. Ne žalim, moment. Kada mi se nešto sviđa, ja ne žalim pare. Trešinke ja su, plaćam. Šta vam se sviđa? Sve, sve. Gospođice, ovo teško vreme za naš narod, kada su sve naše lice namrgođena, kada su ljudi, tako reći, nadrljeni. Ubio me Bog ako znam kako vi sklepavate ove vaše sentence. Neću ni da komentarišem, dosadilo. Vi ste osveženji s to vaše kikotanje. Ako je od muka, onda ste se smijali na nervnu bazu. Kaže se na nervnoj bazi, a ne na nervnu bazu. Ja s padeži stojim otlično. Gospode, pomozi da ga ne ubijem. Možda ne potrefim baš uvijek, kad sam uzbuđen. Pa šta je tu pa smešno? A šta nije? Umjesto da lopove privodite pravdi, vi ih trpate u ćorku. Građanima poručujete da dolazi vreme ćorke. Pa dolazi vreme ćorke. Vama je dok telefonirate prst obavezno zabijen uvo. Pa di ću ga? Vi još niste obrijali brkove, a obećali ste. Jeste li obećali? Obećao sam. Hoću, rekli ste. Jeste tako rekli? Obećao sam da ću da razmislim.